opcija. Američka granice prema Meksiku su otvorene, osim ovog dela koji Texas uspio da stavi pod svoju kontrolu, ali ni to potpuno. Koliko li je pravih terorista tu ušlo? Samo ove godine. Ti možeš, što neko kaže, neko ko radi za američku pograničnu službu, ti sad imaš kompaktne mini nuklearke, nuklearne bombe koje možeš u gepeku da prevezeš. A tamo je praktično otvorena, otvorena granica. Ko zna da nije, neke već nisu unesene u Ameriku. Tamo haraju bande, ove najgore, iz Južne Amerike, iz Venezuela, na primjer. Iz Centralne Amerike, iz Kolumbije. Slobodno ulaze. Zar se nisu stvorili uslovi, preduslovi, za stvaranje haosa, ako bude bio potreban? Nekog novog 11. septembra. Sve. Tako da, s druge strane, zanimljivo je, recimo, ko zna šta je bilo stvarno u ovom Baltimoru. Da, to je zanimljiv snimak. Evo, znači, jako zanimljiv snimak. Vidite brod koji zakači taj most, to je respektabilan most, vidim, onako po, jeli, ali i dosta je važna saobraćajnica, most je pao kao kula od karata. Da, pao kao kula od karata, ti si sad poremetio potpuno lance snabdevanja. U Baltimore je jako važna luka, i za uvoz automobila, ali tu u Baltimoru je sad zarobljeno i neki brzi ratni brodovi isto su zarobljeni u Baltimoru. I treba će im dosta vremena da se to nospo. Ti si ugrozio lance snabdevanja na civilne lance snabdevanja na istočnoj obali. Baltimore je jako važna luka. I kako to delo je baš kao neverovatna slučajnost. Zašto je Michael Flynn odmah rekao da ovo treba tretirati, staviti osnovanu sumnju da se desio teroristički napad? A Biden je rekao, ovo je velika nesreća. Da. Da jeste velika nesreća, jeste. Da, ali kao nesrećni slučaj. Da. Ali mnogo se toga dešava. Kao što se recimo poslednje 2-3 godine u Americi desilo mnogo tih požara, recimo u velikim skladištima hrane i u pogodima za proizvodnju hrane.